Uberimo to. Kakve lepe torte. Spremna sam da odaberem ukras za svoju. Wow, gumene crve. Super. Mila, vidi koliko ih ima. Kad je tvoj red da okreneš krug. Mislim da će dobiti nešto ružno. Znala sam. Pravi crvi. Odvratno. Uj, kako su strašni. Ne mogu to staviti na svoju tortu. Nema šta da se radi. Htjela ili ne, moraš. Zatvorit ću oči da ne vidim ovo. Mamice, kreću se. To je tako užasno. Zašto tako malo? Treba staviti još. Nisam mislila da si tako žestoka, Kate. Mislila sam da si moja prijateljica. Znam da to nije baš prijatno, ali ja nisam kriva za to. Takva su pravila. Ne želim to stavljati u usta. Crve će se pomerati. To sigurno neću preživjeti. Odvratno. Treba odmah da pojedem tortu bez svega. Uj, svejedno je gadno. Torta je ubila ukus crva. O ne, izgleda da mi nešto puzi po licu. Ne. Opet crvi. Kako su mi dosadili. Čak i u kosu su ušli. Kada će se sve ovo završiti? Možeš li da paziš? Jedan crv je upravo proleteo pored mog nosa. Dobro što si sve pojela i ostali su samo moje gumene crve. To je najbolji ukras. Sigurno sam da će ne samo ukrasiti moju tortu, već i učiniti je ukusniju. Vidi kako je divna. Izgleda zaista nevjerovatno. A kako je ukusno, nemaš pojma. Spremna sam da pojedem celu tortu odjednom. Ovo je ekstra kombinacija. Kate, mogla bi da me častiš? Daj mi bar jedno pače. Molim te. Šta to pričaš? Nemoj se ni nadati. Nisam očekivala drugi odgovor. Nema veze. Naučit ću te ja pameti. Je li to napad? Branit ću svoju tortu. Vidjet ćemo ko će biti jači. Brani se. Ti se brani. Umem da napadam. Kakav udarac. Dobra si. Za tortu sam spremna da uradim sve. Jao, izgubila sam. Neću moći da probam tortu. Sjetit ću ti se toga. Smislila sam novi plan. Šta to radiš, Mila? Sad je sva torta sigurno tvoja. Odlično. Prljava si. Ponovo sam spremna da prvo okrenem krug. Jao, oduvat će me. Kakav jak vetar. O ne, nema šanse. To su čili papričice. Konačno si dobila nešto gadno. Da vidim kako ćeš se snaći. Sigurna sam da je ovaj put sreće na mojoj strani. Dobila si gumene oči? To nije fair. Zašto? Sve je fair. Tako je odlučila sudbina. Pogledaj kako lepo moje oči izgledaju na tortici. O Bože, to je najbolja kombinacija ukusa. Pamtit ću ovu tortu za uvek. Hoću i ja da je probam. Šta još? Ti me nisi častila, neću ni ja. Luda si, za malo me nisi povredila. Ali sad sigurno nećeš prilaziti moje torti. Šta će mi ova viljuška? Ješću rukama, tako je ukusnije. Tako mogu staviti više u usta. Mogu zamisliti kako je to ukusno. Blago tebi. Upravo si, ali postoji jedan minus. Torta se prebrzo završila. Ostalo je samo gumeno oko. A šta ako ga bacim i uhvatim ustima? O ne, promašila sam. Ne razumem kako se to dogodilo. Ovo je poklon od sudbine. Ipak sam uspjela da probam žele. A sad jedi svoju tortu sa čili paprikama. Hvala što si me podsjetila. U redu, počet ću od ukrasa. Inače, sviđa mi se kako izgleda. Pogledaj kako se ove boje dobro slažu. Sada ćemo saznati kakav je ukus tvoje torte. Jel te baš interesuje? Izgleda da neću nigde pobeći. Morat ću da je probam. Već osjećam kako je ljuta. Ne volim čili. Zašto tako malo? Uzmi nekoliko odjednom. Vidjet ćeš da se to neće dobro završiti. Nije mi te žao. Hajde, jedi do kraja. Gotovo. Nadam se da si sad zadovoljna. O ne, izgleda da će početi požar. Mamice, gorim. Izgleda da sam ipak preterala. Nisam je trebala terati da jede toliko. Drži se, Kate. Poliću te vodom.
jako dobro. Hvala. Stigao je moj red da okrenem krug. Kaktus? Ajoj. Ali bodljikavije. Kako da ga jedem? Čekajte, ovo je neka greška. Krug se zaustavio na pomfritu. Okej, prevara nije uspela. Tako je, mene ne možeš prevariti. Sad ja okrećem krug. Osjećam da će dobiti nešto ukusno. Žvaka, moj osjećaj me nije izneverio. Jao, koliko različitih ukusa. Mogla si mi dati bar jedan od njih. Ne, želim da probam sve. Mislim da ako kombinujem boje, bit će baš lepo. Bože, kako ukusno miriše. Jedva se suzdržavam. Ispada baš lepo. Volela bih da i ja imam takvu tortu. Nije obavezno koristiti sve žvake za ukras. Jednu mogu pojesti ovako. Upravo si. Vidi, napravila sam srce. Wow, baš slatko. Mislim da će odlično dopuniti celu kompoziciju. To je genijalno. Ti si divan poslastičar. Hvala. Napokon je stigao najvažniji trenutak. Može se probati ono što sam napravila? Ne sumnjam da je ludo ukusno. O da, upravo si 100%. Neće se zaustaviti dok ne pojedem sve. Kate, ali sva si se uprljala. Gde su ti dobri maniri? Priznaj da mi samo zavitiš. Jao, potpuno sam zaboravila da mogu naduvati balon od žvake. Možda je bolje stati. Ovaj balon ne plaši. Prevelik je. Moram da prekinem ovo. Izvini. Šta si uradila? Mila, zbog tebe sam sva u žvaki. Nisi normalna. Ali ti si kriva. Rekla sam ti da se zaustaviš. Joj, kakav bodljikav kaktus. Ne mogu da ga jedem. Smisli nešto, to je tvoj problem. Imam jedan plan. Pokušat ću da ga ostvarim. Mislim da ove makaze neće pomoći. Treba mi nešto manje. Ovi su također preveliki, ali manikirne makaze su taman. Vreme je da ošišam svoj kaktus. Aha. Znači, to ti je bio plan? Genijalno. Hvala. Nadam se da ću moći da pojedem tortu sa kaktusom, a da se ne povredim. Ali zašto tako dugo? Spava mi se već. Hej, probudi se. Šta to radiš? Bolelo me. Hajde brže ukrašavaj svoju tortu i jedi već. Znam, treba narendati kaktus, tako će mi biti lakše da ga koristim kao ukras. Vidi kakav ravan sloj. Odlično sam se snašla. Drago mi je zbog tebe. Vreme je da probaš to. Pa, kaktus je malo gorak, ali sve u svemu nije loše. Odlično. Šta se desilo? Gde smo to mi? Dobrodošli u challenge sa magičnim dugmadima. Koji bre challenge? Zašto smo u kavezima? I zašto su ovdje kamere? Jel nas neko prati? Hej, neko, spasite nas! Zašto se derete? Biće vam zabavno. Jillian, pritisni dugme. Ne boj se. Zaista, dugme ne deluje strašno, pogotovo što je dobila ukusno piće. Pogledajte kako je lepo. Sa šlagom. Jillian, to je sve za tebe. Uživaj. Samo ne zaboravi da dišeš i pazi na svoju lepu frizuru. A za ukras malo lepog belog šlaga. Lepo ti stoji. Šlag je mnogo ukusan, probaj. Hej, to je moj šlag. Wow. Baš ukusno. Tako je nežan. Pitam se šta će biti ako ja pritisnem ovo dugme? Šta imam ovdje? Aha, hrana za mačke. Svi ih jako volimo, ali sad je ova hrana doneta za tebe. Da, miris nije nešto, ali možda će ukus biti bolji. Ups, izgleda da Nancy nije oduševljena. Pa, nema veze. Možda će sljedeći put imati više sreće. Dakle, sad je opet red na Jillian. Pitam se šta je ovaj put čeka. Pritisnut ću ovo dugme. Da vidimo. O, da. To je svima omiljena kola.
Gledajte koliko ima. Cela piramida. Jillian, pazi. Sad će sve pasti na tebe. Nadam se da nećeš dobiti kvrgu na glavi. Ali možeš uživati u hladnoj koli. Prijatno. Jo, ja sam dobila mačju hranu, a ona kolu, to nije fair. Nancy, pritisni dugme. Wow, to je ledeni blaster. Uz pomoć njega možeš zaladiti bilo šta. Probaj. Napunjen je i spreman za ledeni napad. Samo budi oprezna. Wow, smrznuta kola je još ukusnija. Kao da jedem sladoled. Cool. Jillian, daj meni da probam. To sam ja zaladila kolu. Nećeš? Onda se pazi. Moj super zrak će te pretvoriti u ledenu statue. Sad možemo ukrasiti zimske parkove sa tobom. A dok Jillian ostaje ledenica, hajde da vidimo šta je čeka dalje. Kakao Nesquik. Miris je prelep. A piće je vruće, taman da rastopimo našu snežnu kraljicu. Gledajte, uspelo je. A vruće čokoladno tuširanje, šta može biti bolje? O, da, kako prija. Hej, Nancy, tvoj blaster se ispraznio, više nećeš moći nikog da zalediš. Jillian, pritisni dugme. Kod nas je ovdje baš zanimljivo. Svaki put novo iznenađenje. Šta će ispasti ovaj put? Wow! Pa to su visokotehnološke naočare. To je tajni izum. Takve naočare imaju samo pravi špijuni. Pozajmit ćemo ih na kratko. Trebaju nam za izadov. Jillian, hvataj. Samo budi oprezna sa njima. Wow, kao da sam u kompjuterskoj igrici. Oho, je li to pomoć? Kliknut ću ovo dugme sa smajlićem. Sigurno ću dobiti nešto lepo. Upravo si, Jillian. Ova velika kanta sa slatkim kokicama od karamele ide tebi. Kokice su tako hrskave, taman za neki dobar film u bioskopu. Ali čak i bez filma imaš šta da radiš. Moraš pojesti tako mnogo kokica. To nije lak zadatak, ali verujem da ćeš uspeti. Joj, oduševljena sam, to je baš ukusno. Hoću da pritisnem još jedno dugme. Biram ovo roze. Da vidimo šta si dobila. O, veliko pakovanje sa Skittles bombonama. Znam da ih jako voliš. Jao, to su moje omiljene bombone. Oduševljena sam, cool. A šta iza ovog dugmeta? Jedva čekam da vidim. Oho, pa to je marshmallow. Cool, ima ih baš mnogo i jako su ukusne. Jillian, baš ti se posrećilo. Bukvalno se kupaš u slatkišima. Svi bi voljeli da budu na tvom mestu. Uživaj. O, da, blago meni. Oduševljena sam. Hej, Jillian, hoćeš mi pomoći da izaberem dugme? Reci mi koje da izaberem. Da, pritisni zeleno. Hvala. Hajde, recite mi šta sam dobila. Žao mi je da ti kažem to, Nancy, ali dobila si ružnu slanu ribu. Joj, kako smrdi. Mada, možda će ti se dopasti, jer svi ljudi imaju različite ukuse. Neko obožava slano. Ajoj, izgleda da nisi zadovoljna. Ali šta da se radi, to su pravila našeg izazova. Tu možeš dobiti bilo šta. Jillian, prevarila si me, zato ću ti oduzeti tvoje špijunske naočare. Da vidimo. O, tu je nagoveštaj. Pritisnut ću dugme za izlaz. Jo, šta se desilo? U pomoć! Moj kavez će me sada pojesti. No, please.
Jillian, sad je na tebe red. Izaberi dugme, ali bez nagoveštaja. Da vidimo šta je izabrala. O da, to je Nutella. Tako je slatka. Šta može biti bolje od ove čokoladne paste? Slatka, nežna pasta se odlično slaže sa marshmallovom. Oh my god! Divno, Jillian, dobila si sve najbolje slatkiše. Opet joj se posrećilo? To nije fair. Nancy, a šta čeka tebe? O, slatke bombone, Jelly Belly, cool. Ali postoji mali problem. Ove bombone imaju različite ukuse. Možeš dobiti bilo koji, nećeš znati koji dok ne probaš. Kakve zanimljive bombone. Probat ću jednu. Nancy, koju si bombonu uzela? Wow, to je čarobna, nevidljiva bombona. Nancy, gde si? Hej, da li je pobegla i ništa mi nije rekla? Baš je bezobrazna. Nancy, gde si se sakrila? Niko me ne vidi, cool, mogu iskoristiti to? Hej, moj nos. Pazi se, nevaljalica, sad ću te uhvatiti. Gde si, bre? Izlazi. Šta je to? Pa to je ključ od kaveza. Moram ga uzeti. To, slobodna sam. Sada, Jillian. Izlazi brže, hajde. Bežimo odavde. Ćao, ćao, klovn. Koliko žele očiju. Vi imate puno, ja sam dobila samo jedno žele oko. To uopšte nije smešno. Prestani da se smeješ, eto ti. Neka imam samo jedno oko, ali je i dalje ukusno. Izgleda da je Mila tužna, mislim da će je razveseliti moj prank. Nadam se da se neće naljutiti. I ja mislim da je to mnogo smešno. Mila, vidi šta sam uradio? Kako boli? Oko, nema ga više. Šta? Kakav užas? Skloni ga od mene. Šta to radite? Tako ću se ugušiti. Mila, Julie je povređena zbog tebe, ne može da diše. Kako ukusno. Ali odakle je ovdje oko? To je odvratno. Nakon ludog pranka, pojesti ukusno oko je ono što mi treba. Okay. Slažem se i ja jedva čekam da probam svoje oči. Pogledajte kakvi ogromni oči imam. Alex, a šta ti čekaš? Sada ću i ja pa jesti tvoje oči. Šta još, sam ću se pobrinuti za njih. Hoćeš li i meni dati? Molim te. Onda i meni, ipak smo prijatelji. Devojke, džabe se trudite, nikome ništa neću dati. Šta se dešava? Previše dobro vidim. Joj, šta je to? Izgledaš cool. Zašto svi imaju toliko slatkiša, a ja samo jedan Twix? Nadam se da je barem ukusan. Hej, nisam je tebi kanta za smeće, pazi gdje bacaš to. Zašto kukaš? Ponašaš se kao mala devojčica. Imam ideju kako da podelim čokoladu na nekoliko delova. Motorna testera će mi pomoći. Alex, nadam se da nećeš ponovo plakati. Eto ti Twix. Samo nemoj nas da zakačiš. Ne trebate mi, ova testera je za čokoladu. To je to.
Ja oduševljena sam, ovo je najlepši Twix koji sam ikad jela. Sad je moj red da probam čokoladicu, ali prvo moram skinuti omote. Sad mogu da počnem. Dobro je, čak i predobro, ali nešto nedostaje. Znate li sa čim se čokolada najbolje slaže? Sa mlekom. Hej, zašto sve leti u mene? Ne mogu da zamislim koliko je to ukusna kombinacija. Čokoladno mleko, Twix, pravi čokoladni raj. Ne želim da se čokolada završi. A šta vi gledate? Aleksi, ti bi mogao početi da jedeš? Upravo sam smislio jednu sjajnu ideju. Sama čokolada to je naravno cool, ali vrlo dosadno. Mnogo bolje izgraditi ogromnu kulu od njih. Nutella će mi pomoći u tome. Wow, Alex, nismo znali da umeš praviti takve kule? Naravno, loše me poznajete. Nadam se da će ova kula oboriti neki rekord. Zaista želim da svi saznaju o njoj. Tako lepo miriše. Bolje da je pojedemo. Hej, šta to radite? Zašto se kula trese? Srušit ćete je? Ne. Ups, Alex, oprosti. Nismo mogli da odolimo. U redu je, spasila me kaciga. Iako mi je žao kulu. Ja ovdje planina čipsa. I sve je to moje. Blago vama. Dobili ste puno čipsa, ja samo jedan mali. Čak ni ne vidim je dobro. To mogu uraditi samo uz pomoć lupe. U blizini izgleda baš lepo. Mislim da sam dobila vrlo ukusan egzemplar. To treba testirati empirijskim iskustvom. Ukusno je. I vrlo malo. Alex, sad ti? Konačno, taman sam ogladnio. Kobre tako zatvara čips. Ne mogu da ga otvorim. Treba mi pomoć. Tako je bolje. Sad ću da vam pokažem kako se treba jesti čips. Gledajte pažljivo. Hop. To je to. Ukus. No. Da, izgleda da je čips stvarno predobar. Konačno je došao moj red da ga probam. Hej, pazi malo. Izvini, ali ne mogu ništa da uradim. Čips je previše ukusan. Hoćeš li prestati? I onako me boli glava. A mene spašava kaciga. Skoro ne osjećam udarce, ali znam kako možemo je zaustaviti. Treba samo razoružiti ovaj dvorac od čipsa uz pomoć auta. Ukusno, ali veoma teško. Samo ne brokoli. A ja sam dobila neko čudno seme. Ukus je odvratan. Ali mislim da znam šta treba da uradim sa njom. Ako posadim zrno i budem ga zalivala, onda će se sigurno pretvoriti u nešto ukusno. Sadiš ti, a patimo mi. Prestanite da kukate. Skoro sam završila. Koliko ću morati da čekam da poraste? A šta vi čekate? Slobodno možete početi da jedete brokoli. Od jednog pogleda mi je već muka. Fuj, kao da mi je mačka popišala usta. Jako smrdi.
Moram odmah nešto da popijem. Stani. Taman mi treba vode za moje seme. Ljudi, nešto se dešava. Trese se. Nadam se da je to bezbedno. Jao, Julia uzgajala brokoli za sebe. Da, tvoje žetva nije nešto. Sad moraš pojesti to. Ko me je terao da radim to? Kakvo je, jel ukusno? Nije, odvratno. Prestanite više da se smijete. Mila, sad je tvoj red. Ne želim jesti toliko brokoli. Možda ga mogu baciti? Gledajte, tamo je Mickey Mouse. Gde? Kako vi ste naivni? Sad se moram što pre otarasiti toga. Stani. Misliš da si najpametniji ovdje? Kako da ne? Posebno za tebe uhvatit ću tvoju hranu. Sve sam pojela. Evo onog što si bacila. Mislila sam da smo prijatelji. Prijatelji ne varaju, dakle, prijatno.